Ova lepa devojka mi je pokazala vašu bebu. Da. I šta kažete? Da, bebica lepa na mamu da. I na sestru. Malo pre ste ishvalili sve njih. Jesam. I morala sam jer jednostavno jeste tako. Ja sam provjela 45 dana u bolnici 2011. sa svima njima. Ista je to postava i sada. I smatram da apsolutno imam prava da kažem sve ono što sam rekla i opet kažem, oni su predivni, toliku količinu energije. Oni evo, pogledajte osmeh. Ali to nije šminka, to stvarno jeste tako i mislim da u širem regionu osoblje ove bolnice i naročito ovog dela važi za najkvalitetnije, ažurnije i ne znam koje više izraz da upotrebi. Za njihov posao je upravo to najznačajnije, taj osmeh, briga, ljubaznost. Jeste. Razumete? A sa druge strane, evo vidite u kakvim smo uslovima. Procurio je plafon, sklonili su me 2 metra bočno, iako sam sa operacije sa stola sišla, mi smo morali da me selimo, zidovi pucaju, sve je, nema vode, što je jako veliki problem. Nema para. Ovo je porodilište, ipak da. Nekako se mora. Reste mi kad ste se porodili? A, zapisali smo 31. 31.12. Da, broj 10. Da. Broj 10. Yes. Kako će se zove? Ines. Ines. Ines? A da, rekli ste malo. Hoće Šerberđije da vam recite? Pa, verovatno. Za prvi rođendan ćemo da ga zovemo. Može. Kako je porođaj bio? Bili ste u sigurnim rukama? Sve je proteklo u najboljem redu. Sve okej. Sve je, doktor Vasa kaže, školski primjer. Da. Tako treba. Prvo Ines, dete vaše? Ne, Iskra je prva. A Ines je druga. Devojčica. Prvo je bilo? Prva je bila devojčica, 2011. rođena, Iskra se zove. A sad je žensko. A sad je prva devojčica, da. Sad je žensko. I sad je devojčica. Da, neka su živi i zdravi. Hvala. Znate kako se kaže? Samo majstori, da ne budem bezobrazan, prave žensko dete. Tako je, tako je. Ja imam žensko dete. Tata, je dolazio? Da, bili su, videli su srećni su tata, sve, Peto, sve okej? Okay? Sve je, dobro. Super. Samo mi recite, kako se zove ti, odakle ste? Slađena Stanković, ja sam iz Niša. Iz Niša? Da. Pa zašto ste se ovde... Pa eto, iz svih razloga navedenih prethodno. Pa ovo... Najlepša odrešnja. Kakva reklama za vas dve! Pogledajte da, kako su fini. Da, za ceo... Svaka čast. Za ceo, sve, svo osoblje. Znači, oba su piroćanke, jedno da, i drugo su. Jedno i drugo. Obe? Jes. Svaka čast. Kad ide kući? Pa, tek za 4-5 dana. Za 4-5 dana? Da, danas je drugi dan, znači 7. dana carski rez. A sad 7. dana? Da. Mi ne odlučimo o tome. Da, ali 7. tako je pravilno. Dobro. A kad, bebica, kad ćete i nas da dovedete malo da... Mislim, bila je jutro s malo kod nje i popodne se vide opet, a sutra su zajedno po ceo dan. Da. Jer vam nedostaje tu sad malo... Da, kako ne. Vreme prolazi sporo. Da. Ali, pa dobro, možda ćete jednog dana i da se preselite u Pirot. Pa ništa, ništa. Ja vam želim još... sad Piroćanca vam želim. Hvala. Srećno živjeli. Sve najbolje. Devojke, hvala vam puno. Hvala vam.